Dakle, jako je važno kod rukovanja pištoljem bezbednost. Znači osigurač koji... Ovo ne bude dobar. Kazo, nisi neki lumen, ali kad ga ubodeš, ubodeš ga. A ne spominji mi ubode, odmah se sjetim Lucije, jadna moja Lucija. Irena, gle, tako je moralo biti. Znaš kaj, dost mi je više tih priča, tak je moralo biti. Kad su ona 3 debela prigorca fakat morali ubiti Teja. Kazo, to je život. Kakav je to život? Kazo, molim te, pa Renči, znaš da nisi ti kriva. Ne, nije ona kriva. Lucija je odlutala u mislima i nabila se na tvoj set kuhinskih noževa, jel da? Ubila je za moju Luciju! Ali, Irena, to nije bila Lucija, nego zli entitet koji je obuzeo. Ma briga me, je li epitet ili kanjena, krv je na mojim rukama. Gle, stara Bilabo, i tvoja na mojim, ak ne prestane smizdrit. Ubila si ju pa kaj? I ja sam u samoobrani moral poubijat pol svoje ekipe, jel tak, Žac? I kaj tebe nisu iščupali jezik, nik Žacu? Oni s jezikom mogli nos dodirnut, jel tak? O, Bože, Bože. U ovom kaosu svi smo izgubili dio sebe, ali moramo biti jaki, čvrsti i uzdignuti. Mora nam se svima podignuti. Joj, Buraz, gle, 5 dana sam s tobom tu. Fakat više, Mora nam se svima podignut moral, Robi. Kuća časti. To te ja pitam. Recite mu da stane! Pazi Bernera! Pa šta pa će utegni čovjek? Ne izazivaj! 181 km na sat, istorija Srbije. Verujem! Smiješ li ufati? Ovo sad ću probati. Kome to pokušaj ufati? Zamisli da postoji neko sokoćelo pa da možemo da se čujemo dok sam ja na Đurkovom brdu, a ti na čelu. Čuš, nikako nemaš mašte, grom ti spali. Momci, je li ovuda put grada? Viđi ove što umjesto trče. Tom! Viđi Nikšićko. Ajde da i ovi svijet ostalo bar Nikšićko. Jes, hvala. Mislite da ste sami u kupaonici? Ni ne znate da vas gledaju iz umivaonika, tuša, kade, tisuće bakterija skrivenih u kamencu i prljavštini. Polako ćemo otvoriti vrata. Buu, vrata su se sama otvorila. Oj, hoj. Ipak nisu sama, otvorio ih je duh. Da se zna. Odlično otvaranje vrata duše, čista 10. Hvala te, bra, vežbao sam. A sad se pomeri, tražimo neke paranormalne stvari unutra. Srećno te, bra, i volim te. Moraš da prestaneš da svima pričaš svoje emocije. Ali nemam nikog osim tebe. Oj. Jebi ga, lik baš smara. Držite kobasice. Može jedno držanje. Pa ko to plaća? Ručak na vodi, veče u operi. Cija, snajka, cija. Upropastili su pola sveta. Pravilu palku ne bi trebao ugrist ako ga ne stisnem. Čili mi je uopće voljna dirana. Provjerio sam pauku raspoloženja tako što sam je dotaknuo stražnje nožice grančicom. Da se okrenula meni, to bi značilo da je spremna za napad. Može se dirat. Evo. Da. Po paukovom trkanju možete vidjeti koliko mi se ruka trese. Ruka mi se tresla zato što mi se inače ruka tresla i nisam htio da mi se ruka trese, zbog toga mi se tresla glava, nisam htio da mi pauk ščapi. U jednom trenutku sam bio digao ruku i doslovno mi se ovako tresla, ali sam imao nesposobno kameno.